Ćao svima, dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture i dobrodošli u još jedan novi video recept. Danas pravim bakine oblande, neko ih zove oblatne, ali ja ih znam kao oblande. Moja baka ih je često pravila kada sam bila mala i ovo je jedan od onih recepata koji me jako podsjećaju na nju i prosto svaki zalogaj ovog kolača budi neka sećanja. Vrlo su jednostavne, to je onaj najklasičniji starinski recept kojim nikada ne možete da pogrešite. Verujte mi, sve druge oblande su na mestu posle ovih. Ove su na prvom mestu zato što su kremaste, zato što su sočne, zato što se osjeća onaj mlečni karamel i orasi. Naravno, ja stavljam orahe, neko ne stavlja, ali ovo je jedan kolač po meni neizostavan na svim slavama. Imamo samo 5 sastojaka, naravno potrebne su nam oblande, imamo 1 litru mleka, 700 grama šećera, 200 grama oraha i 250 grama putera. To je sve. Ajmo sada da pređemo na pripremu. I ovako uzimamo jednu šerpu. U nju sipamo 1 litru mleka. Ovakve stvari uvek koristim punomasno mleko i stavljamo 700 grama šećera. Blago ćemo samo da promešamo. I ovako, da bi karamel bio jako lep, verujte mi, kuvajte ga dugo, ali na najtišoj mogućoj temperaturi. Ja ću sada ovo da ostavim na jedinicu i da zaboravim jedno 2 sata. A u međuvremenu ga svaki put kada prođete pored ovog fila, samo malo promešajte. Jeste dugo, ali verujte mi, krajnji rezultat je izvanredan. A nije ništa komplikovano. Možete bilo šta da radite uporedo sa ovim. Znači, stavili smo ga da se kuva, sada idemo malo da odmorimo. I sat vremena kasnije, evo da vidite, ovako izgleda. Nije još ni blizu. Znači, kuvat ćemo ga sigurno još 1 sat. Otprilike 2 sata, ali reći ću vam na kraju tačno koliko sam ga kuvala. I sada vidite, film nam je već promenio boju. Uzimamo 250 grama putera. Moram da napomenem, puter malo slabije steže nego margarin. Verujem da ukoliko stavljate margarin, onda nećete morati toliko dugo da kuvate ovaj film. Onda ga ovako mešamo dok se on u potpunosti ne istopi, a sada ću vam posle toga pokazati jedan trik kako da znate da li vam je fil dovoljno skuvan. Ovo miriše na jednostavnost, ali opet s druge strane, ovo miriše na toplinu, na dom, na detinjstvo, na baku. Ajde sada da vam pokažem kako da znate, to jest kako da napravite fil koji je savršene teksture. Znači, kada smo stavili puter i kada se on otopio, dobro ga promešamo, a zatim uzmemo 1 kašičicu i 1 tacnu. Ono što ćemo uraditi, stavit ćemo malo ovog fila na tacnu i ovu sada tacnu stavljamo u zamrzivač na nekih 5 minuta da se ovo dobro ohladi. Na kraju se moj karamel kuvao 2,5 sata. Vidite kakvu ima boju. A kako znamo da je kuvan? Tako što smo ga stavili u frižider da se prohladi. I vidite kakve konzistencije. On će se još stegnuti naravno, unutra ima i puter, ali ne želimo da se ušećeri. Uzmimo ga. Za slučaj da prekuvate ovaj karamel, dodajte mu samo malo mleka ako se ušećeri i onda će vam napraviti
opet tu finu konzistenciju. I sada ubacujemo 200 grama oraha. Naravno, ovo možete da preskočite ovaj korak. Moja baka je umela da nekada stavi, nekada ne stavi orahe, ali za sve bitne datume slave uvek su bili orasi u ovoj oblandi i ovi orasi joj daju još taj finiji i bogatiji ukus. Stavljamo orahe u vreo fil. I sada ćemo ovo staviti da se u potpunosti ohladi, ali ne istegne, zato što želimo da filujemo oblandu sa hladnim filom, a ne toplim, iz razloga jer ja želim da moja oblanda ima one hrskave korice. Ukoliko bi sada stavili ovako i filovali je sa ovim toplim filom, ona ne bi imala taj crunchy moment i te hrskave korice, a eto, ja volim kada se na njoj zadrži što više fila, a zadržat će se tako što ćemo ga prvo prohladiti. Fil nam se prohladio, ali se nije u potpunosti stegao, vidite kakve je teksture. Znači, on je i dalje maziv. I sada ćemo da filujemo našu oblandu. Znači, uzimamo, neka vam kutlača otprilike bude neka mera, da znate. Svaki deo dobije određenu količinu fila. I da, uvek je naličje ovo što ima ove obode, jer je to u stvari mesto koje će se napuniti ovim filom. Svakako ga filujemo skroz do kraja. Kako ne bismo imali delove koji nisu nafilovani. Ovaj fil je toliko lep da možete da ga jedete čak ako vam ostane i preko palačinki. Možete da od njega napravite plazma kuglice koje mi obožavamo, čak i možda za nijansu i više nego oblande. Toliko imate opcija. Ovo je neka najjednostavnija verzija oblandi, a opet moram da napomenem i najlepša, zato što su te najjednostavnije stvari uvek one koje su i najukusnije. I evo ga, ovako ređam. Količinu fila određujete vi koji ćete staviti, naravno. Ja volim da ona bude kremasta. Takođe volim da bude i hrskava, a ne topla. Znam da neki stavljaju ovaj fil i dok je on i dalje vruć, ali u tom slučaju on se nije dobro stegao, nije lako maziv i sa strane ume jako puno da iscuri. A ja volim kada u ovom zalogaju oblande ima fila, kada on nije iscureo, i takođe volim kada su korice i dalje hrskave. Eto, to je razlog zbog kojeg ja stavljam prohlađeni, a ne vrući fil kako ga mnogi stavljaju. Vi naravno to uvek možete raditi po nekom vašem ukusu.
I u ovom slučaju, kada se ovako filuju oblande, onda nemamo onaj višak suvih krajeva koje bacamo, nego prosto svi delovi ove oblande su itekako jestivi i itekako lepi. A ukoliko vam ostane fila, stavit ću vam recept dole u opisu sa kojim možete da napravite kuglice od plazme. I to je jedan od... Eto, to su... Moj muž nije ljubitelj kuglica, jer stalno kaže da u tim kolačima ne zna što se nalazi i uvek je... Iskustvo ga navodi da su to uvek neki suvi i dosadni kolači. I ja sam jedanput napravila ove oblande, ostalo mi je fila, dodala sam plazmu i nastale su te kuglice. Od tog momenta uvek pravim mnogo veći, duplu meru ovog fila kako bi mi jedan deo ostao za kuglice od plazme. Vidite koliko će u stvari biti tog fila između. Ja volim kada je ovaj kolač bogat, kada je puno ukusa i da, ima jako puno šećera, ali s druge strane ovo nije nešto što jedemo svakodnevno. Ovo jedemo s vremena na vreme i kad je nešto ovako ukusno, onda moram da priznam da ne želim uopšte na toj količini šećera koja se nalazi unutra. Zato što ga u stvari to čini baš onako posebnim. I to je to. Samo ćemo ovako ivice sa svih strana da poravnamo. Prekrivamo ga providnom folijom kako ne bi povukao i dalje vlagu iz frižidera. I stavljamo mu jednu težu dasku kako bi ga opteretili. Stavit ćemo odozgo možda neku knjigu, što je više opterećen, on će se lepše složiti. I ova oblanda ide sada u frižider na nekih 2 sata. Naravno, uvijek je najbolje kada odstoji preko noći, ali i onda je probamo. I evo ga. Oblande su nam se ohladile. Samo ćemo im odseći ove ivice kako bi naš presek izgledao mnogo lepše. Ali takođe ivice nećemo bacati, čak i najlepši deo oblandi. Ivice su pune fila. I samo da vam kažem, ona se sada tako lepo stegla, onako nije ušećerena, nije previše tvrda i sada sečemo.
Samo da vam pokažem. Vidite. Ovo su najlepša oblande na svijetu. Prave bakine oblande. O ukusu bolje da ne pričam. Božanstveni. Pišite mi u komentaru ukoliko imate ideju kako odoleti ovako savršenim kolačima. I ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i ljubim vas puno. Ćao!